Ovo mesto će u narednih godinu dana biti mesto sa koga će se koordinirati sve institucije, svi učesnici programa, svi predstavnici stranih država, svi oni koji učestvuju u realizaciji, dakle, projekta Milanski edikt. Naša obaveza i naš zadatak u tom periodu će biti da na dostojanstven način obeležimo ovaj važan jubilej i da zemlju Srbiju, odnosno da grad Niš i zemlju Srbiju čvršće pozicioniramo na mapi svetskih kulturnih dešavanja. Takođe, ova kancelarija koja će danonoćno biti otvorena, a u duhu vrednosti koje promoviše Milanski edikt, biće zaista i otvorena za sve ideje, za sve sugestije, za dobre programe, za sve građane koji žele da više saznaju, znači, o ovom važnom događaju, jubileju, o Milanskom ediktu, za sve ljude koji žele da pomognu, znači, organizaciji obeležavanja ovog jubileja. Cilj je da se sa ovog mesta pošalje Evropi i svetu poruka da zemlja koja ima slavnu istoriju treba da gradi isto tako i slavnu budućnost.